Vučić nokautirao Kurtija. Ursula von der Leyen posjetila Donje Međurovo. Mile Dodik ponovo vređao novinare, dok su u Šapcu odali poštu minutom ćutanja živom čoveku. I ne, to nije sve što ćete gledati u 7 na N1 koji upravo počinje. Ja sam Maja Nikolić. Prošle nedelje drama u Briselu. Lajčak udavio Petkovića kao zmija žabu. Ja sam se bukvalno i prvog i drugog dana, pa ja mislim jedno 30 puta video sa gospodinom Lajčakom. Istrpeo je Petković kako kaže da sedi u hermetički zatvorenoj kancelariji, ali džabe. Kajmak je na kraju pokupio neko drugi. Velika diplomatska pobeda predsednika Vučića. I zaista, Srbija jeste pobedila. Izvojevala je, tako reći, stiker pobedu. Ove Aleksandrove pobede će ući u istoriju kao paradoks veći od Pirovih pobeda. Zveckali su oružjem prošle nedelje i naši i njihovi. Na njihove duge cevi poslali smo Lazara i Miloša i podigli migove. Ovo nije prvi put, ovo je šesti, sedmi put da se pravi slika o tome da samo što nije došlo do rata i onda na kraju kad splase situacija sve to ode u zaborav. Priština je željela da pokaže silu, žele da zastraši, uputili su svoju poruku, pokazali su svoje blinde u plavoj boji na granici. Sa naše strane odgovorene jačom mirom, što je pohvalno jer konačno zapravo se igra, jedna ozbiljna igra u tom planu. Ne prešlo se malo sreći na dijela pa konačno su tu i letele neki avioni, viđena su neka oklopna vozila. Mi sa našim trupama nećemo ulaziti, ne želimo da ugrozimo mir ni na koji način. Nama je mir najpotrebniji. Čekat ćemo vas 24 sata da kao NATO reagujete. Tek ako posle toga se nastavi pogrom našeg stanovništva, Srbija će reagovati i neće dozvoliti ono što se dešavalo ni 1995. ni 2004. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su u kopnenoj zoni bezbednosti, baš kao i oni koji se nalaze u svojim jedinicama i na svojim radnim zadacima, spremni su da ispune svako naređenje predsjednika Aleksandra Vučića. Nije opcija nasilje na prostoru Kosova i Metohije i nasilje nad Srbima na prostoru Kosova i Metohije ne može da se sprovede bez odgovarajućeg odgovora naše države. Kao što je rekao predsjednik Vučić, martovski pogrom se jednostavno više nikada neće ponoviti. Demonstracija sile na granici i prikaz oklopnih borbenih vozila, bletovi, borbenih aviona, helikoptera, dio su naše permanentne izborne kampanje od strane vlasti koja sad pokazuje ono što želi da vidi većinski dio našeg javnog mijenja. Da smo mi jaki, odlučni, spremni da uradimo bilo šta, ali da ništa zaista ne učinimo. I bi tako. Tresla se gora, rodio se miš, pa su pregovori u Briselu izgleda najneizvesniji bili za novinare koji su o njima izveštavali cela dva dana. Sastanak jeste počeo i to rano jutros. Na ovom trenutku je pauza, nakon pauze očekuje se da će biti nastavljeni i bilateralni sastanci Miroslava Lajčaka sa delegacijama Beograda i Prištine odvojeno iz zatvorenih vrata u zgradi službe za spoljne poslove Evropske unije i dalje je sastanak u toku. Napravljen je okvirni dogovor, dakle radi se o nacrtu dogovora sa kojim se prištinska strana potpuno složila, a beogradska strana još uvek nije u potpunosti i ti razgovori u ovom trenutku i dalje traju. Traju još uvek, to jeste poenta. Prištinska delegacija završila je svoj deo i otišla iz zgrade spoljnih poslova Evropske unije. Delegacija Beograda i dalje u zgradi koja se nalazi iza mene. Kakav je stav Beograda u ovom trenutku još nije poznat. Dosta napeto, očekuje se da se dođe do nekog govora. U prilog tome ide i činjenice da je delegacija Beograda ostala dan duže jer pregovori juče nisu okončeni. Demantovano je da je došlo do bilo kakvog sporazuma. I trajao je taj demanti sve dok nas o postignutom dogovoru nije obavestio lično predsjednik Srbije. Dogovoreno je da na prelaze Jarinje i Brnjak dođe KFOR. Da se povuku kosovski specijalci i uklone barikade. A nema više skidanja tablica. Sada će se i preko srpskih i kosovskih lepiti stikeri. Posle više noći
neprospavanih i mnogo truda. Hoću da kažem da vas obavestim da sam razgovarao i sa predsednikom Srpske liste i sa predstavnicima srpskog naroda sa Kosova i Metohije. Oni ljude znaju da u ovom trenutku je ovo apsolutno najviše što je moglo da bude postignuto i ja sam zadovoljan i našim trudom i našim angažmanom i onim što smo postigli. Niko neće da vam da ovakav papir tek tako. Nema besplatnog ručka u Briselu. Nema. Dakle, za ovo smo morali da se izborimo. To su, dakle, dva dana koje smo proveli u tim hermetički zatvorenim kancelarijama. Ja sam se bukvalno i prvog i drugog dana, pa ja mislim jedno 30 puta video sa gospodinom Lajčakom. Šiptari podvili rep. Vučić izvojevao pobedu za Srbiju, Rosu se povlači sa severa Kosova. Šiptari se povukli, odustali od skidanja tablica. Kurti doživeo fijasko u Briselu. Vučić nokautirao Kurtija. Pa ja ne verujem, ne volim generalno da govorim o tome da li je neko pobedio, neko izgubio, zato što mislim da svaka takva retorika može samo da donese, doprinese nestabilnosti. Pre svega mislim da je to velika diplomatska pobeda Beograda, velika diplomatska pobeda predsednika Vučića. Ukoliko Srbija nastavi ovako uspešno da pobeđuje, u narednih 2-3 puta, ako se dese slične pobede, Srba na Kosovu više neće biti. Iz ove igrarije koja je trajala nekoliko dana, kao pobednik je izašao Kurti, koji je uspeo onome što je hteo, jer najzad tablice RKS mogu slobodno se kreću po Srbiji, bez obzira što će biti prilepljene stikerom. Uspeo i pobedio je zato što su tablice Srbije koje su se do sad slobodno vozile po Kosovu moraće biti zalepljene stikerom. Na kraju krajeva ove Aleksandrove pobede će ući u istoriju kao paradoks veći od Pirovih pobeda. Sećate li se i jednog gostovanja državnog sekretara u zdravstvu Mirsada Đerleka, a da nije govorio o COVID propusnicama? Te sad će, te samo što nisu, te čeka se finalna odluka. Na kraju, izgleda da ipak propusnica za COVID propusnice neće ni biti. Mogu da kažem za građane Republike Srbije da što se tiče COVID propusnica, da je to sve spremno, čeka se samo finalna odluka. Sve je spremno što se tiče COVID propusnica, čeka se ta finalna odluka. COVID propusnice su na stolu i razgovara se i čeka se ta finalna odluka. COVID propusnice nisu srebrni metak ili magični metak za rešavanje ove situacije. COVID propusnice su samo u stvari način da nekako motivišete mlade ljude da se vakcinišu i zaista ništa više od toga. COVID propusnice su samo mera kojim ćete nekog eventualno naterati da se vakciniše. Je to dobra mera? Kakav će to... Ja mislim da nije, iz jednog prostog razloga, što su sva svetska iskustva do sada, kada nekog terate na nešto, a ne zaboravite da mi smo kulturološki, Srbi su takav narod, kad ga nešto terate, on namerno neće. Mi smo taki. Neka obstrukcija postoji. Ja mogu da tvrdim da to nije u samom kriznom štabu. Jer jednostavno ne znam ni jednu osobu koja je protiv, i ne samo iz medicinskog dela. A posebno što imam utisak da se medicinski deo koristi kao moneta za potkusurivanje. Ništa ne može da pomogne osim vakcine. Nikakve COVID propusnice. Ne može država da umesto vas stavi ruku i rame da dobijete vakcinu. Šta da vam kažem, ovo je borba koju možemo dobijemo svi ili neće dobiti niko. U ovom trenutku svakako je ne dobijamo svi, zato što svako vuče na svoju stranu. Možemo pričamo do sutra o COVID propusnicama, ali to nama problem rešiti neće. Imate ili vakcinu ili imate respirator. Ljudi, birajte. Dok ljudi veruju da koronu leče lekovi za konje i krave, krizni štab nikako da se sastane. I nismo društvo maloumnih. Nismo. Ja odbijam da verujem da jesmo. A svi oni koji mi kažu da svaki dan treba da uvodimo restriktivne mere
i da intervencionizam države treba da ide dotle. Da valjda idemo po kućama i kažemo ljudima nemojte da gurate prste u šteker da vas ne bi udarila struja. Ja u to društvo i tu državu ne verujem. Ljudi, imamo odgovor. Vakcinacija. I završit ćemo. Ja u takav intervencionizam države ne verujem. Ja ne verujem u mere. I rekla sam to i medicinskom delu kriznog štaba i da vam kažem ne slažemo se u tome. I moja je odgovornost. Ja ne verujem u iste mere kao što su bile pre vakcine. Zašto onda imamo vakcine? Mi ne verujemo u vakcine, nego ćemo da se zatvaramo. Ne, ja verujem u vakcine. I mislim da je to jedini izlaz. I mislim da svi treba da se vakcinišemo. U ritmu tam-tama prošle nedelje u Donje Međurovo stigla je predsjednica Evropske komisije, Ursula von der Leyen. Dobrodošli na svečano obeležavanje početka radova na železničkom koridoru 10 kroz Srbiju kao i potpisivanju ugovora o izgradnji deonice autoputa Mira. Zamoliću sada predsjednicu von der Leyen i predsjednika Vučića da pritiskom na dugme označe svečani početak radova na modernizaciji i rehabilitaciji pruge Niš-Brestovac na međunarodnom železničkom koridoru 10. Izvolite. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dok kran polako izvlači stare šine i otvara put radovima na modernizaciji, pogledajmo kako će železnički koridor 10 kroz Srbiju izgledati po završetku radova. Prvo je nastala ideja, zatim je usledilo detaljno planiranje. Danas je pred nama izgradnja 230 km železnice. Thank you very much. Hvala vam mnogo, predsjedniče, dragi Aleksandre. Hvala vam puno na tome što ste me primili ovde u ovakvom posebnom trenutku. Žao mi je što je ovako vreme. Žao mi je što nismo mogli ni ljude da pozovemo. Da jesmo, ovde bi bile hiljade i hiljade ljudi koji bi vas pozdravile, gospođo predsjednice. Zato što, ne zato što ih je neko pozvao ili zato što bi ih neko pozvao ili rekao da dođu, već zato što ljudi ovde imaju posebno vaspitanje i poštovanje prema nekome ko im nešto donosi, ko im je dobar gost, a posebno prema onome ko nešto u njihovu kuću donosi. Da mu nije branilac Vladimir Đukanović, imao bi ekskluzivu, jer je intervjuisao Predraga Koluviju, najvećeg uzgajivača droge na plantaži Jovanjica. Ali osim što mu je advokat, Đukanović je još i predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe, ujedno i član Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca. Ima li u tome i čega spornog? Moj vaš gost, gospodin Predrag Koluvija. Pomožemo. Bog pomogao. Dobrodošli. Ili ima trem? Pa onako. Kako na slobodi? Izgubio sam tremu na sudu. Što se tiče Vladimira Đukanovića, on ima čovjek svoju profesiju. Pored toga što je narodni poslanik. I kao narodni poslanik vodi sve to što vodi. Ja ne... Hvala, Jovana. Je li u skladu sa zakonom? Da li u skladu sa zakonom je jedino pitanje koje ja mogu kao predsjednica vlade da postavim. On dakle ne krši zakone samim vršenjem svojih funkcija, ali krši kodekse načinom na koje vrši pre svega advokatsku delatnost. Dakle, očekujemo i od Advokatske komore Beograda i od Visokog saveta sudstva i od Državnog veća tužilaca da pokrene postupak protiv svog člana i da trpi određenu sankciju jer je u pitanju komentarisanje i nedozvoljeni uticaj na jedan postupak koji je trenutno važan za državu Srbije. Koja je ponuda? Šta je bila ponuda? Pa ponuda je bila sledeća. Ponuda je bila ta
da ja okrivim Andreja Vučića, koji inače u životu nisam vidio, znači vidio sam ga na televiziji, da okrivim njega da radim za njega i za Zvonka Veselinovića. Znači, policija vam kaže okrivi... Ko je to iz policije vam rekao? To konkretno mi je rekao Dušan Mitić. Šta je on bio? On je sve predstavio kao načelnik operative. Ne bi me čudilo ni da je taj neko iz kabineta ministra ili ko već je naložio njima to sve pratio preko ta tri telefona, možda čak i ne ovaj gospodin ministar lično. Kod predsjednika Vučića nema zaštićenih. Može da vas voli, da mu budete dragi, ali nema zaštićenih, zakon je isti za sve. Niko nije zaštićen i ja da tako nešto uradim mogu da idem u zatvor. Kada je u pitanju ministar Stefanović, nadležni organi razgovarat će i sa njim i sa Koluvijom. Vidjet ćemo šta je istina. U skladu sa prilogom koji ste upravo videli, i jedna prigodna vest. Srbija je na 33. mestu i druga od evropskih zemalja, među 193 članice Ujedinjenih nacija, po zastupljenosti organizovanog kriminala. Podaci su globalnog indeksa organizovanog kriminala za 2020. godinu. Po toj stopi prestigli smo i zemlje u regionu. Podaci još i kažu, grupe mafijskog tipa imaju značajnu zaštitu političkih ličnosti i tužilaca u Srbiji, a dokaz je da nisu procesuirani istaknuti slučajevi trgovinom drogom ili ubistva. Zaključuju, u Srbiji postoji jaka veza između kriminalnih aktera i političara. Samo forenzika može da utvrdi da li se to Vesić i Šapić utrkuju za buduće mesto gradonačelnika, jer priča ide ovako. Opština Novi Beograd najpre reši da ukine tezge u novobeogradskim blokovima, no vrlo brzo shvate da im to nije najpametniji potez u oči izbora. Umeđu vremenu, klizeći utrčava zamenik gradonačelnika. Mislili smo da se organizujemo i da odemo na neki manji protest ispred opštine Novog Beograda. Međutim, oni su to verovatno saznali. Rekli su da to ne radimo iz razloga što bi još gore bilo po nas. U kom smislu? Pa onda kao ništa ne bi bilo. Znači ne bi dobili tezge sigurno, ne bi mogli da radimo. Da bi nas u petak ujutro oko 8 sati kontaktirali iz opštine i zakazali na sastanak u 12 sati. Čini mi se da je savjetnica gospodina Šapića, ta koja nas je obavestila, rekla nam je da ćemo dobiti u narednih godinu dana da nas niko neće dirati. Lokacije na kojima se nalaze tezge u blokovima na Novom Beogradu su odbijene. Opština je od 2015. pokušavala da u komunikaciji sa gradom Beogradom dođe do toga da se usvoji plan koji bi zadovoljio sve korisnike pomenutih lokacija, međutim, u nadležnim gradskim institucijama nismo nailazili na razumevanje i dobru volju. To nije do grada, to je do opštine Novi Beograd. Ako opština Novi Beograd želi da u svojim planom privrednih objekata tu ostavi tezge, dovoljno se obrati gradu. Ako ne znaju kako to da urade, možemo da ih podučimo. U svakom slučaju, dovoljno da urade onako kako je po statutu i zakonu i da kažem, mi nećemo biti protiv toga, sasvim sigurno. Oni kažu da su se obratili gradu, ali da nisu našli na razumevanje. Neka pokušaju ponovo, možda će sada naići na razumevanje. Kažem, opet 6 godina je to traje, za 6 godina, kao što vidite, ništa se nije promenilo. Dobro, da verujemo da je tako. A sva suština ove priče stane u reči jedne bake. Ja imam 14.000 penziju. Ja ne mogu da uzmem danas kod njih šta mi god treba. Ne moram da platim. Platit ćeš kad budeš dobila penziju, kad budeš imala, zato što sam materijalno jadna. I onda tako moram da kažem. Juče hoću da uzmem jednu papriku, pitam pošto su ljute paprike, ne znam on koliko reče, 20 dinara, 3 komada 20 dinara, ja kažem, ali ja hoću samo jednu, ne treba mi za mene jednu, samo mi jedna ljuta treba. Uzmi bako, nemoj ništa da platiš, neću da uzmem džabe ništa, ja sam dete sa sela, ja znam kako izgleda kad čovjek mora da prodaje i kad treba da proizvodi i to sve. Šabac je prošle nedelje minutom ćutanja odao poštu iznenada preminulom slikaru. I ne bi to bila vest da slikar nije živ. I ne samo da je živ, već se u jednom trenutku i sam pojavio na otvaranju izložbe tek pošto su prisutni odćutali minut u čast pokojnika.
Neposredno pred otvaranje na nekih 15 minuta osobe koje su lični prijatelji Dejana Olarčića saopštile su mi da se desio taj nemio događaj, odnosno da je autor preminuo. Ja odlučujem da to izgovorim, jer u tom trenutku vidim u publici ljude za koje znam da su ili njegovi bliski saradnici ili prijatelji, neke žene koje su uplakane, onako prosto je bio muk u momentu kada ja to izgovaram i vi u jednom takvom trenutku ne možete ni da pomislite, odnosno ne razmišljate da li je ta informacija tačna. Svi prisutni su odali počast koja je trajala jedan minut i pri samom završetku tog protokolarnog dela, ja sam u jednom trenutku primetila da se Dejan pojavljuje na vratima muzeja. Moram da kažem da su mi negde osjećanja bila potpuno dvojaka, u jednom, ono što prvo pomislite, dobro je, nije tačno, a potom se negde i zapitate šta se zapravo dogodilo. To se desilo između dva prijatelja, dugogodišnja, koji se na određen način poštuju, vole, ali imaju jedan veoma, veoma čudan način komunikacije. Komunikacija se ogleda u tom njihovom crnom humoru ili grubom humoru, kako god hoćete. I sada, kada je jedan od njih dvojice primio tu poruku ili informaciju, čovek je spontano reagovao, onda informacija krenula i onda se otalo sve kontroli i desilo se šta se desilo. Ali meni nije do zezanja ni do šale. Podjednako bizaran slučaj desio se i u Turskoj. Jedan sugrađanin dao se u potragu za nestalim sugrađaninom. I ni to ne bi bila vest da potraga nije bila upravo za njim. 50-godišnji čovek iz Turske zapio se sa društvom, pa je u jednom trenutku odlutao u obližnju šumu i nije se vratio. Zbog toga je čitava okolina krenula u potragu za njim. I niko nije primetio da je čovek koga traže među njima, dok se u jednom trenutku nije odazvao kada je čuo da svi uzvikuju njegovo ime. Vraćamo se u naš region, ali ostajemo u domenu bizarnosti. Milorad Dodik i novinari, deo prvi. A što se tiče sve vaše priče da smo izdajnici, da smo protiv Republike Srpske i još ove gadosti koje ste izgovorili evo, u proteklih podcasta, više od 20 minuta ste se bavili samo BN televizijom, želim da vam kažem u svoje lično ime, a pretpostavljam, ne mogu garantovati, i u ime većine mojih kolega koji rade na BN televiziji. Dakle, sad vas lično upozoravam da je ovo poslednji put da se tako obraćate kada je u pitanju BN televizija. Znači, gospodine Dodik, ja sam član porodice poginulog borca. Dok ste vi švercovali cigarete... Samo da postavite do kraja vaše pitanje. Predsjednik će svakako odgovoriti na vaša pitanja, a ovakav način razgovora zaista nema smisla. Hvala vam. Više niste usudili. Dakle, gospođo Slađana, ovo nije ništa lično, gospođa. Molim vas da završite sa vašim... Evo vidite da BN nije normalna televizija. Zamolit ću vas samo da završite. Moji leže u evropskim zatvorima i vi ćete meni reći da sam ja izdajnik... Jesi izdajnik, si veliki izdajnik. Ti si veliki izdajnik, ja te ništa nisam rekao. Dajte, da provam. Gospođo Slađana, da li mislite da je takav razgovor primjeren ovakvoj preskonferenciji? Deo drugi, novinarka N1, pitala je Milorada Dodika da li se seća imena čoveka kojemu je, sećate se, poklonio čuvenu ikonu. Jeste li se sjetili koji čovjek vam je dao ukrajinsku podnamnicu? Sad vraćaš i to, jel' le? Predmet je bio u domu. Jel' le, pa ako pitaj tamo onih koji su otvorili predmet, nemojte mene, vi ste otvorili. Pa, ja, to hoćeš da kažeš da sam nesvistan, jel? Ne, ne. Pa podvaljuješ odmah, pod ti ikona. Vi ste izmišljali predmet ikona vaša televizija. I ja sam, šta, pa jeste naravno, što ste vi problematizovali? Ne, ne, moje pitanje je zašto vi to odgovarajte. Vi ste, vaša televizija, ne vi lično, izvinite, ne vi lično, ali mada ste bili dio toga,
Ovde se radi o tome da ste vi sve to slagali, vaša televizija, i svi oni koji su o tome učestvovali su slagali. Nemojmo upadati u riječ, nije pristojno. Ja imam političku odgovornost za svoju javnu riječ, a vi novinari bi trebali da postavite svako pitanje, pa i ovo koje ste meni postavili, i da se uljudno ponašate. Nemojte upadati mi u riječ. Ja vama nisam upao u riječ, nisam bilo što vam rekao. Ja ne mogu da vjerujem da ste vi toliko bezobrazni. Bilo je to sve od mene. Sljedeće nedelje sa vama Jovana Štetin-Lakić. Doviđenja.